Diplomirani inženjer Slobodan Lazić iz Sombora je jedan od retkih koji je napravio svoju posebnu liniju Dogo Argentino pasa. To su ove veličanstvene životinje koje vidite. Dogo Argentino je atletski pas nastao krštenjem desetak rasa od pointera do harlekin doge. Pa vi vidite kako bi se dobila žestoka borbena mašina za koju je potrebno vrhunsko gorivo. Lazić je odgojem i dresurom pokazao da ova rasa pasa koji su napravljeni za lov na divlje svinje i borbu može da se kontroliše i da se od njih naprave poslušni skoro ljubki kućni ljubimci, ali i dalje to je pas koji zahteva u pogledu ishrane i treninga puno. Njegova odgajivačnica koristi FRENDY gebi hranu za pse. A da li je to bitno ili ne, tek štene ovakve ženke može da košta oko 1000 evra. Ovi psi nisu samo emotivno vredne životinje, oni su ekonomski skupi i vredni i koriste FRENDY hranu. Pa evo, stigli smo do toga da tu postoji čitava paleta proizvoda, aktiv, hunter, sport, hrane, znači to su hrane koje su manje više specijalizovano napravljene za pse koji su izuzetno aktivni. Znači, njihova svarljivost je dobra, konzumacija je odlična, znači psi tu hranu rado jedu. I imamo i onu završnicu, jel, na kraju je i stolica dobra, što je cilj, naravno, svakog odgajivača, da ceo proces u digestivnom traktu bude odrađeno onako kako treba, da organizam usvoji hranljive materije koje treba da usvoji i da se to vizualno i vidi na životinjama. Znači, mi znamo šta znači prevesti životinju iz priplodne u izložbenu kondiciju. Znači, priplodna je ni tamo ni vamo, niti je mršav, niti je debeo, ali mi treba sad sportske pse koji su stalno u top formi, znači moglo bi da se kaže da bi trebalo da imaju trkačku ili radnu kondiciju, treba da im damo malo obline, znači treba malo da ih napravimo za slikanje, da ipak taj pas dobije tu vizuru, jednu izložbenu. Ima pasa koji bukvalno gutaju hranu, uopšte ne biraju, a ima pasa koji direktno, desio nam se slučaj, da ne navodim sad naziv hrane, koja je jako na visokom nivou, visok rating. Skupa neka, preskupa. Jako skupa, jako skupa. Imali smo situaciju da kuja neće da jede uopšte. Mada, postoje uvozne hrane za pse koje mogu da se mere sa FRENDY hranom, postoje i mnoge skupe uvozne hrane koje nemaju takav kvalitet komponenti kao FRENDY. Kao što smo rekli, psi su ti koji pokažu, dakle, sve te etikete i gluposti tipa ova hrana sadrži bundevu, te sadrži neke specijalne žitarice, heljdu, jedno, drugo, treće, to su sve gluposti. Pas želi meso, želi proteine i masti i to je ono što osjeća u FRENDY-u, meso. Raduje me to što se do sad još nije desilo da neki pas odbije FRENDY hranu. To se najbolje pokazalo, na primjer, nedavno smo radili promocije po raznim mestima u Srbiji. Kako god namestimo promo štand i postavimo hranu, tako dođe neka i pas lutalica, mi mu otvorimo hranu, počastimo ga, on poliže to čas posle. Tako da to me jako raduje što, ponovit ću, eto, nije se do sad desilo iz mog iskustva da je neki pas odbio. Psi su ti koji osjećaju kvalitet i oni su nam najbitniji jer su to krajnji korisnici. Tako da, profesor Lazić je rekao pre mene, domaća hrana nije bitna cena uvek, da je veća cena, bolji kvalitet. Uverite se, obradujte svoje ljubimce. Na kraju krajeva, kao što je Soldo primetio, psi su ti koji daju konačnu ocenu ukusa. Dakle, proverite šta oni žele.